avión o de sad de tebe ili će se srušiti moj svet. Ovog časa ne gledaj na sebe, baci kartu i odloži let. Ostani još nekoliko dana, znači će mi više nego vek. Poći ćemo taksijem do stana, bolestan sam, a ti si lek. Poslednji poziv i kreću svi, spremno je za let. Zar ćeš i ti? Znam da nećeš napisati pismo, uzalud su obećanja sva. Jedno drugom ništa dali nismo, a imamo samo minut dva. Ja te volim zbogom srećan put.